Ćao drugari, pozdravljamo vas Samara Kane, Tamara i ja. Danas ćemo igrati jednu novu igricu, ali ovo je stvarno novo, nikada ovo nismo radili. I zove se 7 sekundi. E sada, šta sve možemo da uradimo za 7 sekundi, ko zna, ali Tamara, želiš da im objasniš pravila. Tako je, ti ćeš meni zadavati zadatke, ja tebi, i treba da nabrojimo neke stvari za tih 7 sekundi. Zvuči možda lako, ali uopšte nije, s obzirom da smo pustili jednu štopericu da vidimo koliko je to stvarno 7 sekundi. Imaš malo vremena za nabranje. Vidjet ćemo da li ćemo se snaći, čiji pojmovi su teži, čiji zadaci. Koji će prvi da kreneš? Ajde ti. Ja tebi da zadam. Ajde, ne vidimo. Uključi štopericu. Jesi li namestila na 7 sekundi? Samo da... Mogu te pročitaš pa da onda uključim... Da, kao da razmisliš? Možda pa ne, sekund, dva. Sekund, dva. A možda mi to neće baš ti pomoći u tom trenutku. Ali eto, čim pročitaš ja to uključujem. Da, da. Ajde. Nabroj 5 fudbalskih pojmova. Lopta, korner, zastavica, prečka, stativa, centar... Opa, koliko je to bilo? Koliko? Jeste li bravi? Ja nisam bravi. Koliko je sestra? Jeste, ja mislim da jeste. Skuću moju, mrzim taj zvuk. Uđenjem. Ja bio pet? Bilo je pet. O, pa nije bilo toliko teško. Dobro. Lepo sam se snašla za prvi pokus. Ajde, možda sad ja samo izvinim da uključim štopericu. Pa sad si imam malo teže pitanje, namestila sam. Teža? Pa malo teže. Dobro, ajde, nema veze, ajde, ne bude da je fed, ajde, može. Možemo? Može. Čekaj. Ajde. Nabroj 4 igrača čije prezime počinje na slovo P. Petrovi, sad, ali ne, pa čekaj, sadašnji. Da. Dobro. Ajde, 3-4-7. Ajde. Petrović, Pankov, Pavkov, i, pa. Ja. Mislim, moje prezime. Moje prezime. A Popa. Čekajte, molim vas. Na početku je trebalo da mi kažeš sadašnjih igrača. Ja sam odmah počela da razmišljam i o nekim bivšim. Ja sam dobila ova pitanja, pa nisam razmišljala. Ali imala si vremena i da razmisliš dok si to sve radila. Dobro, bila sam dobra. Jesi. To sam rekla. Petrović, Pavkov, Pankov, Popović. Znači to su jedina 4. Da, i trebalo je da se setim. Dobro, okej. Ne vez, neka bude da je ovo okej, ali ajde. Dobro. Je, zanimljivo mi je ovo, znaš? Ajmo dalje, da vidimo kako će se sad snaći. Je li teže pitanje? Pa iskreno nije. Mislim da ćeš se snaći. Može. Krećemo. Da nabraviš 5 stvari koje možeš da kupiš u Red Star Shop. Ajmo. Trenerka, duks, majica, kačket i šarc. Bravo, vidim da nije teško. A dobro, tako malo kad ima opštih stvari, ali kad možeš baš da se fokusiraš... Da, pa zato kao ovo moje, na primjer. Dobro, nema, neće se ljutim, bit će se ja uvek ljutim kada gubim, ajde. Ovo je 2-0 sam već, jel da? Da. Dobro, ajde. Možda mislim da će ti ovo biti lakše. Ajde, da vidimo. A ja samo moraš da uključiš šta pet. Ne radi mi mozak. Ajde. Nešto sam umorna i vruće napoju. Ovo bi trebalo ti bude lako. Ajde. Nabroj 4 zvezdine pesme. Računajte na nas, Snaga, Zvezda Zvezdana i Kad polete ribe, kako se zove ta pesma, čekaj. Da polete ribe. Ja pa nisam priznao ovo. Priznao. Da polete ribe. Otpevala si, stigla si da otpevala. Šicu, poslata. Stigla i da otpevala. Ja mislim da se ovo priznao, jel da? Ovo računat ću ti ovo. Hoćeš. Hvala puno. Zato što ti je prvo bilo teže. Eto, samo zbog toga. Da, može. 2-1. A ni ovo nije bio toliko lako jer imena pesama, ja sve pesme znam, ali kako je teško da se setiš imena. Zvezdana, Snaga, čujete na nas, naravno odmah omiljena i na kraju sam rekao. Dobro, znaj. Da, može i dobro znaj. Ali da, ali kad imaš 7 sekundi stvarno je teško. Ajde, može. Sad ja tebi. Ajde. Jesi li spremila štopericu? Nabroj 5 stvari koje se nalaze na terenu.
lopta, zastavica, gol, autlinija, klupa. To je stvar, to je stvar. Eto, toliko. To je stvar. Ja, možemo se priznat, ko je se nalazi na terenu? Ko je neko... Dobro, sve sam autlinije tačno. Pa ne, kao i tebe na terenu. Realno, nalazi se na terenu, ali... Nalazi se autlinija, ja sad mislim... Ali mislim da on ne može se priznat. Mogla bi se priznat da je klupa... Klupu sam rekla, samo sam autlinija, nema veze, ne mora da se priznajte. Možemo kad mi to, ajde šta? Nema veze, priznaći ti. Ne mora, idemo dalje. Može. Nabroj zvezdine stranice. Ben, Sanogo, Bakayoko, sve zvezdine strance. Kanga, sve zvezdine strance, sam sve navela. Jesam sve navela? Čekaj. Kanga. Jesam li sve navela? Ja mislim da jesi. Mislim da bi sad vojnim. A ne, ne mislim na to, mislim baš na strance. Mislim da je to. Bakayoko, Kanga, Ben, Sanogo. Da li postoji još jedan? Ne, mislim da si sve napravila. Sanogo, Kanga, Bakayoko i Ben. I? I nisi jednog. Joj, koga nisam. Falko, da. Italijan ti je zapalio. On je došao. A skoro, pa. A eto, nije fair. Iskreno, znači ja sam dobila zadatak da napravim sve zvezdine strance. I ja sad moram da motam po glavi ekipu celu da bih shvatila ko su to sve stranci u vašoj ekipi. Molim te, obrati se supervizor. Da, ništa, jel da? Dobro, ajde, priznaj, nisam u Falka napravila. On nekako, dobro, neće komentarša, možemo da. Ajde. Sad, koliko je, znaš uopšte, rezultat? Ja imam dva. Kako dva? Ono ti nismo priznali. Ono mi nisi priznala, da. Dva i ja jedan. Jedan. I to sam ti priznala, to jedno, iako si pevala. Dobro, okej. Tako da... Može, ajde idemo dalje. E, da te vidim sad. Uključiš tu štopericu. Pa ne, još. Nabroj 5 emisije na kanalu Zvezda Kids. Brzo, brzo! Od gola do gola, dupli pas, čekaj, na trening sa 7 sekundi. Ne, ništa. 7 sekundi, to je ovo sad snima. I bio je hat-trick, znala sam. Ništa. Mogla si da kažeš i logovi sa utakmica, mogla si da kažeš zvezdini izazov, mogla si da kažeš... A da, ti tad nisi bilo. Pa dobro, ali sam se snašla, nisam čutala, lepo sam se. Dobro, svaka čast. Jel ide od gola do gola na zvezdi pici? Ide. Si sigurna? Pa išao i naši. Jesi sigurna? Ajde, pa proveri. Jel ide? Ajde, proveri. Jel ide? Pa sad proveri. O, nema mi to raditi. Možda ne idealno. Ne ide na glavi. Aj, molim vas, znači jako je teško, ima crvena zvezda FK, ima zvezda TV, jako je teško pohvatiti na koji kanal. A čekaj, ti si donka bila u pravu jer imamo dva od gola, ti i ja, tako da bila si u pravu donekle, ali nisi svakako stigla sve da kažeš, idemo dalje. Ne, sad ti meni. Da. Ovo je baš lako. E tako kad mi kažeš, znači neću znati ništa. Ovo je najlakše moguće, znači možeš da izmišljaš sve. Ajde, može, ajde. Nabroj 4 mjesta... Joj, izvini, ja sam već uključila štopericu. Kako ti varaš. Ajde, može. Izvini, pa onda da li je on igrač ili ne on igrač. Dobro. Prestat ću. Nabroj 4 mjesta na Marakani koje svaki zvezdaš treba da poseti. Sever, teren, medija centar, muzej, eto, sačionicu, ja sam i više. Ja sam i više nabrala. Yes. Koliko je sad? 2-2? 2-2. Ajde, dobro, sad ti. Aaaa, vidimo sad.
Još ja jedan tebi i ti jedan mene, jel da? I da vidimo, sada je već ljuta borba. A ti si već vidjela ovo? Nisam vidjela. Dobro, spremiš štopericu. E sad, ja ću tebi da naglasim, da ne bi bilo kao ti meni, ali dobro, ajde. Ovako. Zvuči komplikovano već. Nabroj 5 sadašnjih igrača iz omladinske selekcije. Knežević, 2 Mituljikića, Pantić i Čapić. Da, Mituljikić je 1 puta 2. Mituljikić puta 2. Gdje su imena? Nikola i Jovana, eto. Najlakše je bilo. Kako je ovo lako bilo u stvari, Mituljikić puta 2. Da, Mituljikić. Kako su ti blizanci sad pomogli? A? A, dobro, ajde. Koliko je sad je 3-2, jel da? Sa čim je? Da, 3-2. 3-2? Ti imaš sad priliku da izjednačiš. Dobro, ajde. Da pobediš ne možeš. Dobro, ajde, i to je nešto. Dobro, nešto imam osjećaj da tvoje posljednje baš teško. Da li si spremna na stacije? Jel teško? Pa, moram malo se razmisli, ali mi je teško. Pa, kaj za svako moje prethodno pitanje? Mislim, tvoje pitanje, meni postavljeno. Omladinci su baš bili laki. Iskreno jesu, 2 puta Mituljikić je baš lako. Hvala braći Mituljikić, jer ti su blizanci. Ajde. Sljedeća si stavicu. Nabroj 5 igrača koji na dresu nose jednocifren broj. Pankov, Pavkov, ja ne mogu, Kanga, Mirko Ivanić i... I eto, to bi bilo to. I... I šta? Dekaj. Još on, jest. Opet dobila knap igrača. Dobro, dobro. Uče se te snaš. Tu iskreno jesam. Sve tvoje bilo teško. Šta mi se radi? Ok, priznajem poraz, to je to. Sad ćete da vidite najbržu odjevu na svijetu, jer je Anastasija. Ne, naravno, ne, više nisam. Nisam, ovako, hvala što ste bili tu. Čestitam Tamari na pobjedi. Svaka čast. Moram da priznam da je sad bilo korektnije. Ovu igricu će u narednom periodu igrati naši igrači. Kada se vrate? Mi smo probili led, pa da... Da vam snimamo ovo, da vidite kako će to otprilike izgledati, ali vjerujem mi, bit će naopako. Bit će naopako kada oni ovo budu radili, ti ja smo nekako mirnije. U stvari kako ko, izvini. Tako da, izvoli sad, možda kažeš što. Tako da to bi bilo to. Hvala vam što ste bili uz nas i ostanite uz kanal Zvezda Kids. A kako ide na kraju? Zapratite i lajkujte. Da, odavno nismo to gledali. Ćao.